Spektakularni magični varijete bit će održan i ove jeseni 19. oktobra u MTS dvorani. U okviru ovog spektakla nastupit će iluzionisti, žongleri, komičari, akrobate i mađioničari iz celog sveta. A boje naše domaće, srpske, neprskane, organske magije na ovom događaju branit će naš stari drugar, mađioničar Igor Trifunov. Opa, evo ga, samo se stvorio. Kako? Čista magija. A bio sam na probi i odjedan put sam čista ovde. Čista magija. Igore, dobroveče. Dobroveče. Je li sve spremno za nastup 19. oktobra? Jesu li spremne lisice? Imate li dovoljno užadi? Jeste li naoštrili ove testere? I što, zašto se vi pripremate za revoluciju ili nastup? Pa, to je revolucija, jer ovako nikad ništa nije bilo u našoj magiji. Ali mislio sam da sam spreman dok nisi ovo spomenuo, ove lisice, testere. To nemamo. Imamo čarobni štap i po ceo dan vežbamo da bi to bilo fenomenalno i da bi izgledalo lako. Ali pošto mi ne stižemo da jedemo koliko vežbamo, ja sam smislio jedan trik kako mi možemo ovako da budemo siti ceo dan. Sjajno. Hoćeš da vidiš? Jedva čekam da pogledamo. Evo, gledaj, na primjer, sve što treba da imaš jeste da imaš čarobni štap. To ću tebi dati. Hvala. Evo ovako, pažljivo, za ovaj crni deo drži, tako. Dobro, drži. E, tako, tako. I gledaj sad, imamo jednu ćasicu, vanglicu, ne znam kako se to zove, nema ničeg unutra. Ona služi samo da kad zapališ ovu salvetu, da ne izgorimo ceo studij. Jasno, jasno. Evo vidiš, imamo dve salvete, stavimo tu i sad kad zapalimo ti ćeš da kucneš štapićem. Na moj znak, pazi, ne boj se ništa, poklopit ćemo, evo ovako, opa. I ti kucneš. Kažeš abrakadabra. Abrakadabra. I op, sici ceo Opa, dan. Dva jaja. Pa ceo dan. Ne moraš ništa više da jedeš, dovoljno. Nutritivna vrednost, dva jaja, dovoljna za ceo dan, rekao je mađioničar, a izvoli, vraćam štapić. Ne, nisam to ja rekao. A da, nisi ti rekao, nego... Ja samo koristim znanje. Super. Nekoliko vrlo zanimljivih tvojih koleginica i kolega predstavit će se beogradskoj publici, pa da upoznamo neke od njih. Evo, tu je gospodin Elastik. Da. Šta on radi i ako je nešto bezobrazno, ne moraš da objašnjavaš, samo mi pošalji snimak da probam i ja posle. Pa to bezobrazno, ne znam šta je tvoja mašta smislila, ne znam šta se tu u tvojoj glavi to... Pa ide glava ovde, ruka tamo gde ne može i... Pazi, realno, mislim, ono što sigurno znam, za to ne znam, ali ono što sigurno znam da je on komičar, ali ne ovako kao što si ti ili eventualno ja pomalo, nego on radi neki kao slapstick komedi i publika vrišti od smeha. Po nešto što progovori, to je onako na nekom jeziku koji ne postoji, a publika sve razume. Znači, priča nekim nepoznatim jezikom, a mi ga svi razumemo i valjamo se od smeha. Dakle, kao klovn? Nije, pa recimo, ajde ali... da, ima primese klovna, ali nije klovn. Primese? On je više od toga. Više od klovna i zanimljiva trivija, kad žele da me uvrede, kažu mi da sam klovn. Da. I naravno da ispadaju glupi u društvu, jer meni je veliki kompliment da sam klovn. Klovnovi su, i to treba reći, Igore, veliki umetnici i njihova misija je dragocena za smejavanje ljudi i dece. Slažim. Živeli braća klovnovi. Tako je, evo. I ja, jel smatraš i mene da sam brat? Brat klovn, da. U pokušaju. Tu je zatim spektakularna žonglerka François Roche. Jeste. A dok nam govoriš nešto više o njenom nastupu, demonstrirat ću publici svoje žongliranje bez nekog posebnog razloga, čisto da se pohvalim da umem i to. Izvoli. Aha. Pa ona je jedna divna dama koja žonglira... A sad ja kad gledam tebe, ja ne znam zašto... Pričaj ti slobodno o François, ne gledaj mene, pričaj o François. Ne znam zašto sam nju zvao. Dobro. Mada ti, evo, da uvežbaš još 10-15 dana do šova, možemo i tebe da angažujemo ako hoćeš. Mogu ja i sa dva jaja da žongliram. Honorarno. I trenutno to i radim, samo se ne vidim. I parizerom, i parizerom. Dobro, nego, sad žalo na stranu. François Roche je stvarno jedna divna dama koja, devojka koja radi žongleraj, žonglu, kako mi kažemo. Žongla. Da, žonglu. Međutim, to ono što je odvaja od ostalih, to je neka energija koju ona prebacuje na publiku. Op. Tako da, jedva čekam da publika vidi i da, eto, da... Jel ume sad sa tri pomoranđe? Sa tri pomoranđe i dva jaja. To redko kume. Tako je, i dva jaja. Dobro, idemo dalje. Koga još imamo? Tu Hektor Manča. Da. Njegove specijalnosti su salonska magija, manipulacija i pickpocketing. Salonska magija, to znam. Dakle, to su trikovi koji se odvijaju u salonu, pa se posle toga pređe na magiju u spavaćoj sobi. Nije baš tako. Kad deca zaspu. Nisam na to mislio. Salonska magija, to ti je nešto kao... Postoji stage magic, znači ono na sceni, i postoji ono što je u close-up, kao na primjer za stolom trikovi. A ovo je nešto između, tako kako drugačije ti kažem. Ali on će ovde da nam se predstavi s jednom tačkom s kojim je osvojio Grand Prix na svetskom prvenstvu. Svake treće godine se odigrava neko svetsko prvenstvo u mađioničarstvu i on je u ovoj najtežoj oblasti manipulacija osvojio Grand Prix. Mislim, bio je prvi.
Ja sam te godine bio četvrti, tako da imat ćete priliku da vidite najboljeg među najboljima. Naravno, bio si četvrti, samo što je on izmanipulisao žiri da ti ne budeš prvi. Eto, vidiš, zato je on uzeo Grand Prix, a ja jadan četvrti. Kad smo već kod manipulacije, to isto znam šta je. Zamajavanje publike rastom plata i rastom BDP-a, dok cene divljaju, Kosovo ode, a zemlja rasprodaje Kinezima, Arapima i Nemcima. Je li to ili? Nemam šta da dodam. Ovaj ne radi to. Ne, ovaj ne. Ovo je jedan prosto umetnik koji uveseljava narod. Žalim se, stvarno je ono divna tačka i ove teme što si spomenuo, to je mnogo ozbiljno za naš varijete. To je politički varijete. I konačno, pickpocketing, odnosno džeparenje, poznatije kao zašto da se pretresa pošteni svet kad znamo ko ovde voli da krade. I šta, taj kolega će stvarno da dekra po domu sindikata publici? Pa hoće ako ga pustimo. Dogovor je da ga držimo zaključanog, pošto on ume da ukrade sat, da ukrade novčanik i to je to. I zato ćemo da ga držimo zaključanog do šova. I onda ga pustimo tih 10 minuta i to je to. Šalim se. On se ukrade, on vrati. Da, on mora da vrati, ali ne znam da li zato što je pošten ili što su ga videli 1000 ljudi, pa mora. Imamo dokaze. Tu je i artista Max Minerbe. Jeste, jeste. On je stručnjak za takozvani quick change. Jeste. Brzo preslačanje kostima, poznato ovde kod nas u Srbiji kao preletanje. Od naših artista imamo gospodina Šapića, gospodina Kenu, gospodina Bulatovića i još puno gospode i dama koji neverovatnom brzinom iskaču iz kostima opozicije u kostim vlasti. Zašto? Za pare, brate. Šta radi ovaj stručnjak Minerbe? On radi iz čiste ljubavi prema umetnosti, a i po malo parama. Ali nisu to te pare o kojima si ti malo prepričao, a ovo je naš stvarno divan jedan čovjek, radi vrhunsku mađioničarsku tačku preslačenja kostima, a znam da nije preletač sigurno, zato što su mu nudili, on je meni obećao još pre godinu dana da će doći u Beograd da pokaže to što zna, ali su mu nudili razne poslove, a on je rekao ne, hoću da vidim Beograd, hoću da ispoštujem dogovor. Tako da ovaj nije preletač, nego umetnik. Brzo preslačanje i oblačenje je potrebno, recimo, mojoj supruzi kad se spremamo za pozorište i uvek kasnimo. Jeste. Vrlo korisna veština. Jeste, to je univerzal. Samo malo se ubrza. Nije samo tvoje supruzi, svakoj supruzi, molim te. I konačno, tu je naš Igor Trifunov. Šta publika može da očekuje? Da li puštaš goluba i je li ti to zec u pantalonama ili ti je samo drago što me, Igore, vidiš? Pa eto, drago mi da te vidim. Nisam znao da će to tako da se manifestuje. Znaš šta, ja ću da budem MC. To je Master of Ceremony. Znači, onaj koji dočekuje goste, koji najavljuje ove. I radit ću dve iluzionističke tačke. Nestajanje, stvaranje, teleportacije i tako dalje. Tako da, bit će dobro. Prošli put kad si bio, ja sam te pitao, ali možeš da izvedeš nestajanje ove kulčine u Beogradu na vodi? I rekao si da radiš na tome. Dokle si stigao? Znaš šta, prevazilazi me, oni me prevazilazi, ja taman uradim, to ti je onaj korak, oni idu uvek korak ispred, tako da ja još tu ne znam. Naravno, kakav bi to bio mađioničar da nam uživo ne izvede i neki trik, pa evo, ako može, nešto ne bih odbio, mada vidim da si već u toku večeri izveo jedan trik i vratim novčanik moj da ne bi sad ovde pred ovim ljudima pravili skandal. Dobro, vratit ću ti posle. Hvala ti. Dobro, a sad da vidiš trik, jel to? Hoću. Ajde, evo, moramo da priđemo bliže. Priđi. Pazi na tog zeca. Eto, čekaj. Tebi ću dati čarobni štap. Hvala. Nemoj puno da diraš, tako je. E, ovdje imamo jedan špil karata. E, pazi sad ovo. Su to prave karte? Prave, sem kad ih iskriviš, onda su krive. Dobro. Možeš da vidiš, stvarno, evo, ja ću da pokažem publici, neka vidi, evo, molim vas, jedan kadar od ozgo, da se vidi, stvarno su karte različite. Karte su prave, sve su različite i potpuno su prave. Tako je, tako je. Pitaj brata lažova, je li tako? Šalim se. Ali ostaje publici da nam veruje, je li tako? Tako je. Sad pazi, ti ćeš da pipneš, da dotakneš jednu kartu, evo ovako, bilo koju, ali pazi, da ne bi ispalo da smo se nešto dogovorili, da smo nešto namešali. Zaista nismo, evo. Mogu da potvrdim, nema nikakvog dogovaranja, jer ja prvi volim trikove i volim da je pravo. Da. E sad, vidiš, pipneš bilo koju kartu, dotakneš ovako prstom. Ovu. Baš tu. Čekaj, nisam vidio koju. Ovu. Ovu, je li tako? Pazi, evo, stavit ćemo je tu, pazi. To će biti tvoja karta, a ja ću ti dati još dve karte, treba će nam za ovaj trik. Evo je jedna. Evo, samo da nađemo još jednu koja bi odgovarala. Evo, ovako, samo da vidimo. Za pola sata ću... Evo ga. Dobro. Ti uzmeš ove dve karte, pokažeš publici, kao, evo, ako podigneš ovako, pokažeš publici. Da otkrijem publici. Da, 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 da vide tačno o čemu se radi, jer ste vidjeli da su to dva džokera. I, naravno, ova tvoja karta. Dobro. Uzmi tvoju kartu, pokaži svima. E tako. To je, šta piše na njoj? Kec. Kec. Kec srce. Kec as. A, piše A. Da, A. Samo A. A. Da, nije dalje. A, samo A. E, dobro, daj mi sad te sve tri karte. Izvoli. I pazi sad.
Pokazat ću ti nešto iz te oblasti manipulacije. Evo, gledaj. Imamo dva džokera i jednog keca. Sad pazi, klasična igra, to sam gledao na zelenjaku, pa sam smislio sam kako se radi. Znači, imaš dva džokera i imaš jednog keca ovde u sredini. Evo ovako, kec je u sredini. I sad ja bacam ovako, ti treba da pratiš gde je kec. Znam, šibicar. To je takozvano šibicanje. Gle, kec je ovde u sredini. Evo još jednom, prati dobro, ovde je džoker, je li tako? Ovde je takođe džoker i ovde isto džoker. Naravno, svi misle onda se zalete da je ovde kec, ali nije. Jer, ja mogu da pokažem da ovde imamo jednog keca koji je dole, jednog keca koji je gore, i još jednog keca koja je ovde u sredini. Da, to ti je, pojavljuje se na svi strani, kao političar u kampanji. Šta radi, ej? Gledaj, znači, kec je ovde, je li tako? Ali ja ću da ga ostavim dole. Jer ovde imam onda samo ova dva keca. Jedan i ovaj drugi. Ali ako malo bolje pogledamo, vidjet ćemo da je u stvari ovde jedan džoker, drugi džoker i ovde također. Ma daj, gde je kec? E pa to ti je klasično šibicarenje. Kec, e sad, uzmi, molim te, nije to gotovo, nego hteo sam da uzmeš sada ove karte, da prekontrolišeš, da vidiš da su zaista regularni. Pa jesu, kec i dva džokera, kao što su bili. E sad, vidi, uzmi onu tvoju, koju si odabrao, onu? Keca. E, uzmi keca, sad polako gurneš keca negde ovde u sredinu špila, otprilike. Evo, keca, keca, guram keca. Sad polako, sredina ili tamo vama. Guram keca u sredinu. I tako gurneš, čim ja kažem, jedan, dva, tri. A, ti si već gurno. Da. Nema veze, ajde. Onda ovako. Gurno sam, sam gurno ranije. Gurno si, da, da. Izvini, Igore. Da, da, nismo se tako dogovorili. Da, onda ovako, promenit ćemo, ajde, nema veze. Imamo štap, ništa ne može da nas iznenadi. Stavi ruku ovako, ali moraš ovako. U, odlično. Gle sad, na tvom dlanu piše da ćemo sad zajedno da izvedemo ovakvu magiju. Ovako. Dobro, daj mi sad drugu ruku. Dobro, evo. Pokriješ ovde. O. Nemoj ovo ništa lično da shvatiš. Ništa, dobro. E, tako. I gled sad. Ja ću da izvučem sad jednu kartu. Ajde. I špila. I da li bi bio dobar trik kada bih ja izvukao baš to onu tvoju kartu? Da, bio bi dobar trik. Ali ja to ne znam. Ja sam izvukao neko. Nije, nije. Nije to tako jedno. Pogrešio. Drži te karte. Omanuo, omanuo. Jel osjećaš karte u ruci? Osjećam tu. E, gled sad, gled sad. Kucamo štapićem i sve karte nestaju. Pazi. Nema šanse. Tu su karte. Da, da, ne, gledaj, gledaj. Wow! Vidjet ćeš da su vrednosti karata nestale. Gledaj ovako. Sve su bele. Ma daj! Odnosno, nisu bele, nego... Dobro, daću ti, čekaj da završi. Znači ovako. Čekaj ovako da vidimo. Sve su providne karte, vidiš? Sve. Evo. Samo je jedna karta ostala. Znači, sve su providne. Sad ti uzmi ovu kartu koja je ostala i pokaži publici. Evo, kec. To je ona koju si odabrao na početku. Svaka čast. Ali moram da ti kažem nešto. Ovo je sve isprogramirano. Ja sam znao da će ovo da se desi. Pazi, i to još pre nego što sam počeo da organizujem ovaj šov. Dobro. Gle, ovo je magični varijete. Vidiš, ovo uopšte nije čarobni štap. Nije? Ne, vidi. Ako pogledaš pažljivo, vidjet ćeš da je ovo poster magičnog varijetea. Raširi, molim ti, vidjet ćeš da ja, ovde su naši artisti, vidiš, a ovde je gospodin Igor, to sam ja, i on drži baš... Ja održi keca srce, pa je li ovo moguće? Da li je to moguće? Dame i gospodo, spektakularni svetski naš Igor Trifunov! I dođite 19. oktobra, pohitajte u MTS dvoranu na magični varijete. Vidimo se u toj čarobnoj noći. Hvala ti puno. Hvala i tebi. Moram da nestanem sad. Da radi čovjek, nije normalan.